Dobro jutro, dobar dan Srbijo. Ulazimo u poslednji sat jutarnjeg programa i pretposlednju našu temu, a to je kako i da li možemo da stanemo na put nasilju. Na ovu temu razgovaramo sa mojim današnjim gostima, to su Snežana Anđelić, psihoterapeut, dobro jutro, dobar dan i dobro mi došli, i Ivan Simić, advokat, dobar dan i dobro jutro i vama. Pre nego što pokrenemo ovu našu temu o nasilju, da spomenemo samo šta se desilo pre nekih nedelju dana na Novom Beogradu. Možemo slobodno da kažemo i da ste vi kao jedan uticajan i jedan od najpoznatijih beogradskih advokata doživjeli jedan vid nasilja. Pa jeste, onemogućeno je sprovođenje pravnosnažne sudske odluke. Pazite, znači sudske odluke se u pravnom poretku i pravnom saobraćaju ne preispituju. Dokle su one na snazi, one se imaju sprovoditi i imaju se poštovati. Mi imamo situaciju, znači da neko silom ne dozvoljava da se sprovede sudska odluka. O čemu se tačno radi? Ajde pa, da prosto pristupilo se sprovođenju jedne pravnosnažne i izvršne sudske odluke. Kad kažem pravnosnažne i izvršne, vođen je sudski postupak. U tom sudskom postupku je donesena prvostepena presuda. Nakon toga proverom apelacionog suda je ta odluka potvrđena i pristupilo se sprovođenju te sudske odluke, odnosno vlasnik, uknjiženi vlasnik je sa svoje parcele hteo da tako kažem, pomeri lica i stvari koja tu neovlašćeno i protivpravno borave. Tu se, da kažem, skupila određena kritična masa, došlo je do određenih tenzija, policija nije reagovala onako kako je trebala da reaguje, odnosno nije pružila asistenciju javnom izvršitelju, što je za mene nedopustivo. Znači, prosto javni izvršitelj je lice koje je imalac javnih ovlašćenja. On je imenovan rešenjem Ministarstva pravde i kao takav sprovodi sudske odluke. Znači, dakle, ne možemo mi birati ovu odluku hoćemo da sprovedemo, ovu odluku nećemo da sprovedemo. Ukoliko hoćemo da se ponašamo kao jedno ozbiljno i odgovorno društvo, svaka sudska odluka ima se sprovoditi i ne mogu se praviti nikakvi presedani. Dakle, presedani ne postoje, svaka sudska odluka mora da se poštuje, pravni poredak mora da se poštuje, javni poredak mora da se poštuje, u suprotnom imat ćemo za posledicu ono što imamo, a to je eskalacija nasilja i da svako može sebi da da za pravo da pravdu uzima u svoje ruke, da sebi pribavlja određenu vrstu samovlašća, odnosno da je on taj koji će da preispituje, ovo može, ovo ne može. Dakle, ukoliko hoćemo da imamo ozbiljne jake institucije, a mislim da je to interes ovog društva, nema presedana, već se mora, kao što je milion puta policija pružala asistenciju i omogućila, znači, da se izvršenje sprovede, bez obzira što tu dođe 20-30... Da li je vama lično prećeno? Pa da vam kažem, bilo je tu nekakvih tenzija i tako dalje, nije bilo ni malo prijatno, ali ja neću sad da se tužakam i da budem tužibaba, što bi rekli. Znači, prosto to jeste deo mog posla, ali mene od toga više nije ni prvi ni poslednji put. Pretili su mi u sudnici, pretili su mi ispred suda. Pretili su mi masu puta, čak i u televizijskim programima. Tako da, ukoliko želite da se bavite ovim poslom, ja sam odabrao da budem advokat, ne da budem ni političar, ne da budem ni analitičar, ja imam svoju struku, završio sam određene škole, položio sam određene ispite koji su za to kao takvi neophodni i potrebni, odstažirao, stekao sve preduslove da mogu da u okviru pravnog poretka Republike Srbije budem pravozastupnik. Dakle, da se bavim nečim što se zove odbrana reda, pravnog poretka, zakona, javnog poretka i na kraju krajeva da se bavim nečim što se zove sprovođenje zakona. I u tom smislu to je ono što mene više zabrinjava. Da li je meni neko pretio većim ili manjim intenzitetom, to je, da tako kažem, možda i sekundarno pitanje u odnosu na ono što se dešava, a to je da je onemogućeno sprovođenje sudske odluke. O samim pretnjama i o sudskim postupcima razgovarat ćemo malo kasnije, ali činjenica je, Snežana, da sve više pretnje možemo da doživimo i u saobraćaju i na običnoj ulici. Gde ide ovaj svet? Znate šta, ono što sam ja primetila jeste da naš narod stalno ima neku tenziju i potrebu da se svađa, bori za nešto. Čak kad mu pristupite vrlo ljubazno sa nekim očekivanjem da vaše pravo bude ispunjeno. Sad moja čerka imala iskustvo gde je lepo ljubazno došla na šalter i rekla ovo i ovo se desilo, da li možete? Nju nisu shvatili za ozbiljno. Kao da su svi očekivali da morate da urlate, da se svađate, da biste dobili ono što vam zakonski pripada. I to je sad jedno pitanje i vaspitanja i načina komunikacije. Kako da vaspitavamo onda našu decu?
E pa to je ono što je ključno. Pogledajte poruke koje roditelji šalju deci. Bori se, tuci, uzimaj, to tebi pripada. Znači, mi već od ranog uzrasta učimo decu da se nešto ne dobija zato što postoji pravo, zato što postoji zakon, zato što postoji tvoje ljudsko pravo, nego da se dobija zato što si bahat, bezobrazan, agresivan, neprijatan i nekog ćeš uplašiti i zato će ti nešto dati. Znate, i to je jedan potpuno pogrešan pristup. Znači, mi uopšte ni ne znamo svoja prava, niti znamo kako da iskomuniciramo ono što nam treba i verujemo da će nas bahatost dovesti do cilja. To je ono što mora da se saseca u najranijem uzrastu. Znači, bukvalno od vrtića morate decu da učite, lepo stani, reci šta ti treba, čujem te, uvažavam tvoju potrebu, sad ćemo da vidimo šta ti od toga pripada, možeš ili ne možeš. Svesni smo da toga nema. Nažalost nema. Društvene okolnosti to ne dozvoljava. Da, to je to. Evo, daću jedan pozitivan primjer. Vi ste sa vašeg sadržaja uklonili ove reality. To je pozitivan primjer. Znači, reality su najveći zagađivači javnog prostora. Ono što smo mi tamo gledali 10 godina nije ništa drugo do konsterniranje širokih narodnih masa. Zaluđivanje, sluđivanje, navođenje ljudi da do pola noći gledaju takav sadržaj, da sutra ujutru nisu ni za šta, da ne mogu da ustanu, da idu da budu skoncentrisani, fokusirani na svoje obaveze, radne, porodične i druge obaveze. To je također jedan, znači, od gde je nasilja bilo u izobilju. Ja ću da kažem pozitivan primer, jeste vaša televizija koja je iz svog sadržaja uklonila, odnosno iz svog programa uklonila taj sadržaj. Ali mi kada pogledamo gledanost, gledanost je nešto što je merljiva stvar. Činjenica je da se to... Pa jeste, ali nije, da vam kažem, jeste, sve je to u redu. Ali ako je... Ako se sve kulturu, manje se gleda. Ne mora, da... I sad vi imate reality program, imate kulturni sadržaj, vi kada pogledate... A kako je televizija? Kako... Reality program je... debelo iznad... A kako je televizija kulturno? Beograd svoje vremena imala, da tako kažem, svoje... To je nekada bilo. Pa nekada. Pa nekada smo bili ozbiljno društvo. Nekada nije moglo, nekada nismo imali da se ljudi melju, da se ljudi seku, da gledamo žrtve koje su nestale, koje su isečene bez glave, bez ruke, bez trupa, bez ovoga, bez onoga. Znači, ajde da pođemo. Ono što je nekada bilo, to ne treba da važi, nego idemo sad po novim pravilima i da sve ono što je u svrhu dnevno-političkih potreba i propagandi eksploatišemo na takav način bez bilo kakvog kritičkog pristupa određenim fenomenima. Dakle, svako od nas mora da ima određeni kritički pristup svemu onome što radi. Pa znate, ja ne znači ako mi neko dođe i donese ne znam kakvu basnoslovnu svotu novca da ću ja u svom poslu da radim sve. Apsolutno ne, okej. Svi radimo za zadovoljenje nekih svojih ekonomskih potreba, za neku svoju profesionalnu satisfakciju, ali kao što u mom poslu je nedopustiva jedna stvar, a to je da nikada ne prodaš svog klijenta, odnosno da ne prodaš onoga koga zastupaš. Kakva god sila da je na drugoj strani, verujem da i u nekim drugim profesijama postoje nekakvi postulati, nekakvi svetonazori, nekakva načela koje svako od nas može da poštuje i da svojim malim iskorakom doprinese da eto nekakve društvene vrednosti koliko toliko neguje. Ono što bih ja rekla jeste da mi imamo problem. Sad mi možemo da kružimo oko tog problema, kod mene se postavlja pitanje šta ćemo da uradimo, koje su to preventivne mere, šta je to kao što mi kao društvo možemo da uradimo, da celu tu priču i ceo taj društveni sistem i društvenu vrednost koju trenutno propagiramo okrenemo na drugi način. Jeste. Tako da ja čvrsto verujem u vaspitanje, prevaspitanje i što se kaže... Da li je moguće prevaspitanje? Pa je, znate šta, vrlo je moguće... Od tolikog sadržaja. Ne, samo društvo, samo vrednosti. Kad vi čitate istraživanja, na primjer, koja su rađena, kako je prevaspitana cela jedna nacija poput Nemačke, kako su prevaspitane, znači postoje vrlo konkretna istraživanja koje govore kako se to radi i kako su, na primjer, posle Drugog svjetskog rata vrlo brzo cela Nemačka bila prevaspitana, okrenuta u drugom pravcu i čak su ljudi već u 50-im išli kao gastarbajteri odavde da rade tamo. Što znači da ta istraživanja psihološka nama pokazuju da postoje mogućnost ako celo društvo odluči da promeni jedan vrednosni sistem, da promeni način ophođenja, da promeni sistem funkcionisanja, mi možemo zajednički da kažemo ok, menjamo obrazovni sistem, mi ćemo decu da učimo o tom etičkom
pristupu drugima, o moralu, učit ćemo im o komunikaciji koja je nenasilna komunikacija. Mi smo učili da gvozdena reč sva, lepa reč da. I gvozdena vrata otvara, ali sada možemo da vidimo upravo to da ukoliko vi dođete sa poštovanjem, obratite se nekome, uđete u zdravstvenu ustanovu, da. Na prvom mestu, evo, ja ću... kulturno, Pretučena je radnica Centra za socijalni rad, koja je krenula na svoj posao. Radnica Centra za socijalni rad. Da je pretučena neka aktivistkinja nevladine organizacije onog Centra za žensku autonomiju ili ove dve majke i ćerke koje su napravile od nekakve kuće za sigurnost svoj porodični biznis. Ja mislim da bi se digla, na to pakt bi se digao. A žena koja je državni službenik, koja radi u Centru za socijalni rad u državnoj instituciji je pretučena, jedan maloletnik je uhvaćen, drugi maloletnik nije uhvaćen, postoje indicije da se to odnosi, da je taj napad motivisan u odnosu na delatnost koju ona obavlja. O tome su pojedini mediji izvestili, oko toga se ništa nije desilo. Gde je tu, kako je moguće, znači da nisu otkriveni inspiratori tog napada? A kažem vam, tamo kada, pa evo i ovaj vaš kolega je napadnut od strane onih nekakvih aktivistkinja. Čekajte, zašto su one iznad zakona? Kako možete da... Mogu ja da se ne slažem sa vašom uređivačkom politikom, ali ja ne mogu da dođem ovde, da vas pljujem, da vam pretim i da bilo šta činim. Pričate o uredniku Informera. Pričam o ovim tamo aktivistkinjama koje su tamo mahale i tamo ne znam ti nija šta već radile. I naravno, to su sve, kako da vam kažem, društvene aktivnosti koje su inspirisane određenim pobudama. U tom delu ne mogu da se složim sa sagovornicom da je Nemačka eklatantan primjer. Nemačka je eklatantan primjer zato što je velika crvena armija, veliko rusko društvo ostvarilo pobedu nad fašizmom i nacizmom. I dan danas nisu psihološka istraživanja njih vratila u normalu ili ti u vinkl. Ne, nego velika crvena armija koja je porazila fašizam i nacizam. Nisu ga porazili ni Amerikanci, ni Englezi, ni ti bilo ko drugi. Rusi su bili ti koji su ušli u Berlin. Ali postavlja se pitanje kako mi menjamo ponašanje. O tome govorim. Znači, mi možemo ponašanje, agresivnost, da tolerišemo, a možemo da pokušamo da ga preobličimo u najranijem uzrastu. Ja o tim promenama pričam. Ali moramo imati vrednosti. A kako pravimo vrednosti? Ali postavlja se pitanje kako dolaze vrednosti. Znate kako pravimo vrednosti? Tako što ponekada smo imali, recimo, evo, Jugoslovensku školu košarke, gde menadžeri košarkaški i fudbalski nisu vodili glavnu reč u sportu, gde nisu kriminalci i mafijaši držali fudbalere, nego svako dete je moglo da se bavi sportom. Imali ste fudbalski i košarkaški teren svuda, nisu nam trebale bilo kakve firme da nam sponzorišu otvaranje košarkaških i fudbalskih terena, deca su se bavila sportom, znači bila su... Postavlja se pitanje kako ćemo to da vratimo. Nikako, nećemo vratiti predaleko. E, tako je, i to je ono što ja zovem srpska posla. Mi stalno možemo da kažemo to je to i mi smo nemoćni da uradimo nešto. Ja ne verujem u to. Ovo je gospođo moja sve. Ali ja ne verujem u to. Ja verujem da sve može da se promeni. Kao psihoterapeut, svedok sam, hiljade ljudi koji promene svoje ponašanje kad se mi uhvatimo u koštac sa problemom. Mi sad imamo taj, to je jedan fenomen u našem narodu. Ali kada bi svaki individualac menjao sebe... Ja radim, na primjer, imam timove s kojima radim. U Srbiji imam timove s kojima radim po celom svetu i na Bliskom istoku i u Holandiji. Znači, ono što ja prepoznajem kao srpski fenomen, to ga ja zovem tako, jer moje koleginice s kojima radim, ovde vodim timove, pa čak u vrtiću gde rade... Znači, mi prepoznamo problem. Da. I mi kažemo, to je užasan problem, to je jako teško, to je jako strašno. Ne možemo ništa. I onda stalno se vraćamo, ovo je strašno, mi ne možemo ništa. Mi nemamo onaj deo, ovo je strašno, da vidimo gde je naša moć, šta možemo da uradimo, kako možemo da promenimo. Ne možete vi protiv globalnih vrednosti. Ali ako budemo razmišljati da ne može pojedinac da promeni, onda nećemo doći nigde. Nemojte pogrešno da me shvatite. Svako može. Svako može da učini minimalan napor. Ja uvek govorim, učini, ja svojim saradnicima govorim, učini minimalan napor. Svojim prijateljima, svojim partnerima učini. Znate što je minimalan napor? Nemoj da ideš u kafanu i da sediš do 3 sata noću, ustani ujutru i idi istrči 5 krugova na košutnjak. I to je nešto. Za to ti ne treba ni sredstva, ni ništa, samo dobra volja. Samo dobra volja. Dakle, individualni... To je taj minimalni napor, o tome pričam. Ali kad svi uložimo minimalni napor, to je prvi korak. Onda opet uložimo minimalni, to je drugi korak. Onda opet kao društvo promenimo vrednostni sistem i insistiramo
na drugačijem vrednostnom sistemu od vrtića, gospođo, škole, srednje škole. Ja verujem i znam, jer ja sam psihoterapeut, ja se bavim promjenama ponašanja ljudi. Gospođo. Znači, videla sam ja gledam, ja i agresivne ja i ovakve ja i onakve ja da se menjaju. Ja dnevno vidim 100-200 ljudi u različitim situacijama, što u krivičnim, što u parničnim postupcima, što ovakvim, što onakvim. Prosto posmatram određene društvene fenomene, kako se odvijaju. Nažalost, ne vidim, znači nije to problem, ne bih ja sad ni srpsko društvo, nemojte to, molim vas. Ništa mi ovdje u Srbiji nismo, pa šta je Amerika? Šta je Amerika? Je li u Americi, šta se u Americi dešava? Je li mi u Americi imamo tamo situaciju da također imate agresivne manjine, nekakve antife, nekakve antife koje su podržane od određenih mainstream medija da sprovode nasilje, zato što su njihove kvazi vrednosti, jer one nemaju vrednosti, to su kvazi vrednosti, i njima je dozvoljeno... Ali mi tradicionalno imamo vrednosti, mi imamo zaista... Imali smo, ali počinjemo od njih. Bogatu kulturu, bogatu istoriju. Jeste, ali vi upalite sadržaj i pitajte... Da li onda ćemo da kažemo kolektivno, mi ne možemo ništa, ostavljamo situaciju kakva je, takva je, nećemo da utičemo ni nešto, jer smo mi nemoćni. Ja u to ne verujem. Ne, ja verujem da mi možemo jako puno toga, ako se fokusiramo na mlade ljude, ako se fokusiramo na preventivne mere tipa suzbijanje agresije, vi imate programe, fantastične programe koje možete da radite sa nenasilna komunikacija, transformacija konflikata. To mi mnogo liči na ove tamo projekte tih nevladinih organizacija. Meni liči na edukaciju ljudi. Ja na prvi pogled ne mogu da imam to podarenje. Ja mogu da vam kažem iz svog iskustva. Znači, mi smo edukovali mlade ljude. Od najranijeg, koji to mi? Ja to radim na Bliskom istoku trenutno i u Siriji. Pa imamo grupacije mladih ljudi. Radite dosta i sa vojnicima. I radili smo i sa vojskom i sa policijom. Sirije kao države ili tamo? Sirije kao države. Dobro. Znači, ja sam trauma specijalista. Ja sam trauma specijalista, radim na Bliskom istoku i Severnoj Africi. Pre toga sam radila i u Srbiji, i u Bosni i u Hrvatskoj. Moje iskustvo je da vi kad preventivno formirate timove, radite sa mladim ljudima, postanete deo školskog sistema, pomažete mladim ljudima da nauče kako da suzbijaju svoju agresiju, kako da se nose sa svojim agresivnim nagonima. Učite ih kako da transformišu konflikte u nešto drugo. Učite ih kako da komuniciraju nenasilno. Šta nam sa školskim sistemom? Pa ja sam išao u školu, nije nam to trebalo. Mislim, da vam kažem, ja kad ali očigledno ja kad nam danas krenuo, treba, baš ja iz razloga ja krenuo, iz kog vi govorite ja da nam krenuo, danas treba. Ja kad sam krenuo, jer danas imamo školu, problem, tad učitelj, nismo imali. Moj učitelj, ja se sjećam toga dan danas, kad sam prvi razred krenuo, moj učitelj, prvo što je radio, krenuli 7 godina, dođe, otvori pernicu. Pinkalo, patrona za pinkalo. Hemijska olovka, obična olovka, patent olovka. Gumica za rezač, flomasteri, bojice za bojenje. Prvo je pregledao to, da li svako od nas ima. Kad menjaš patronu, nije smelo da ti se pinkalo razlije po rukama. Svi smo imali kecilje. Samo moment, svi smo imali kecilje. Pa nemamo, znate zašto nemamo? Zato što nam udžbenike izdaju privatna preduzeća i razno razne nevladine organizacije. Zašto Zavod za udžbenike ne izdaje knjige i udžbenike iz kojih će deca da uče, a ne da učimo da imamo dve mame i dve tate? A gde to ima? Gde je to normalno? Molim vas, mi recite. Ako sad se fokusiramo na pitanje vremenje nasilja, onda ne možemo, možemo drugi put da se fokusiramo to, na pitanje mame i tate, što jeste jako bitan element. Ali sve je to uzročno-posledično. Kad vi nemate, kad vi preispitujete sve, kad imate knjige koje ne znate ko vam piše, ja polazim od toga, ja kad sam bio u osnovnoj školi, kakve crne nevladine organizacije. Pa meni kad dođe, kako se zove, učitelj, pa posle toga razredni, ili kad me, ne daj Bože, pošalju kod psihologa, ne do Bog, jer sam ja bio malo, da tako kažem, interaktivnije dete, pa smo biti, ali malo da budemo i mangupi i ovo, ono, sve to, može da ima neku svoju, kako da kažem, neki svoj momentalni, da tako kažem, kao razvoj. Ali kad me neko pošalju kod psihologa u osnovnoj školi, pa da ja se tresem posle toga 2-3 dana i zapitam... Tog straha, nažalost, više među decom nema. Nema straha od, učitelja, od autoriteta. Nema, apsolutno. E sad se postavlja mnoga pitanje šta ćemo da uradimo. I kod profesora. Pa ne sme roditelj, da ne sme roditelj, ne sme roditelj. Ne sme roditelj ni da viče na pa svoje dete. Pa mene kad me povuče onaj moj učitelj za Zuluf, ja do dan danas pamtim.
Ali nije znači, bilo... opet se postavlja pitanje šta ćemo mi danas da uradimo. Baš tako. I znate, to jeste bilo nekada. Ja sam rasla u doba kada smo mi imali određeni strah od autoriteta, neke stvari nismo radili iz straha, neke smo stvari radili ispod žita kad nas niko ne vidi. Ovde se sad postavlja pitanje šta ćemo mi danas da uradimo u situaciji u kojoj se trenutno nalazimo, koja je apsolutno nezavidna, koja je užasno teška i evo, koja pokazuje da... To nam pokazuje, to nam pokazuju svakodnevne novine. Kada izlaze, evo, juče pijan ubio brata nogarom od stola. Ovo su strašne vesti. To je ono što mene zabrinjava i što se kao psiholog zapitam kako ćemo mi da utičemo na tu situaciju i kako smo mi došli uopšte do toga. Znači, koren svega ovoga jeste i roditelji i društvo i ako ćemo realno, ja verujem, dobar uticaj imaju 90. Roditelji danas su deca 90-ih. Verujte mi, ja sam specijalista za transgeneracijsku traumu. Znači, mi kad ponesemo zrno agresije, nasilja nad sobom, i kada često pogledate istraživanja, agresori su oni koji su i sami doživjeli agresiju. Mi u skoro 83% slučajeva imamo da su nasilnici oni koji su i sami doživljavali nasilje i traumatska iskustva. Što znači da mi isto imamo ljude koji nose jedne gadne, nekontrolisane emocije. Čekajte, što znači da mi kao društvo moramo da negde se uhvatimo u koštac sa time. A kako smo imali drugi svjetski rat? Koje je bio mnogo, kako da kažem... Tako i on je imao posljedice isto. Pa jeste, ali je izgrađeno, znate, kako društvo? Društvo na nekim, možda neko će reći, nevrednostima. Ali ste kako imali temeljne vrednosti? Znate, koja je stopa kriminala bila u Beogradu do neke početka 80. godina? Iako je to društvo bilo autoritativno... To bi sad mogli da ulazimo u kolektivnu traumu, pa zato što kad kažete 90. Ali ovo nešto, koren mora da postoji. Šta je koren? Ali 90. je bilo nekih vrednosti, znate. Bilo je kriminala uvek, ali da li smo... Pa ne ovako kao danas. Upravo tako. U 90-ih je bilo tih narativa koje smo mi kao društvo osvojili, pa su nama bili kriminalci, oni koji su ipak zarad države umeli da obuku uniformu... Mi smo kriminalci smatrali ljude koje kradu. Ništa više od toga. I da odi da ratuju. Nismo ih smatrali niti ubicama kriminalce, sada je to potpuno drugačije. Upravo tako. Ono što ja vidim kao veliki problem je nemanje granice. Znači, mi danas živimo u društvu u kome roditelji nemaju autoritet i granicu sprem svoje dece. Znači, mi imamo mlade ljude koji totalno žive u jednom bezgraničnom prostoru u kome se bahate, ponašaju kako hoće i upravljaju celim porodičnom sistemom. Mi imamo danas društvo u kome mladi ljudi nemaju autoritet od strane učitelja, nastavnika, vaspitanja. Znači, mi imamo jedno otvoreno polje u kome imate puno mladih ljudi koji su u jednom bezgraničnom prostoru, bez straha od autoriteta, bez ikakve ideje autoriteta. E sad ja postavljam opet kao psiholog, moram da se pitam, a zašto? Odakle? Kako to da roditelji danas ne mogu da uspostave autoritet, a mi smo svi odrastali sa autoritetima koji su bili jasni, definisani i gde nam nije palo na pamet, što kažete da gađamo nastavnika, nije nam palo na pamet da psujemo na nastavnike. Moje pitanje je zašto? Jer ako znamo zašto imamo koren problema, onda možemo i da utičemo na problem, to je da sasecamo u korenu i da negde reformišemo to. Mogu ja da vam kažem šta je koren problema? Za to nam trebaju i ozbiljnije istraživanja koja bi se pozabavila na svim nivoima. Odmah ću da vam kažem šta je koren. Koren je u tome što se od nas, od 90-ih, su raznorazna istraživanja, projekti počeli da prave gubitničko društvo. Da smo mi gubitničko društvo, da smo mi izgubili sve ratove. Znate, kad izgubite rat, vi ste izgubili i određene postulate na kojima se društvo zasniva i tako dalje. I dan danas nam se nameću, nazovi nekakve kvazi kolektivne krivice, te narativ o Srebrenici, te narativ o Kosovu, te ne znam ti ovo, te ne znam ti ono. I mi, ja vam govorim, znači ja sam dete 90-ih, istasavao sam i školovao se i počeo upisao fakultet 90-ih, i sedme godine. Dakle, ti narativi koji su se ovdje sprovodili i koji su sprovodili određene elite koje su za to bile plaćene, ja sam slobodan to da kažem, ti narativi, pa i da vam kažem i te priče, ne nasilje, znate, vrlo često se termin nasilje zloupotrebljava. Pa imamo te neke kvazi stručnjakinje, za razliku od vas, za vas vidim da znate o čemu govorite, imamo majku i ćerku, oni imaju porodični biznis i pričajući o nasilju. A tako se frljaju, pa onda imam onog stručnjaka, jednog
koji je... Dobro, nećemo da aludiramo na nikoga. Koji svoju ličnu i porodičnu tragediju je eksploatiše u cilju svoje lične promocije. Pa se on razume u sve. Pa kad se desi saobraćajna nesreća, on izađe na lice mesta, pa je on tu i tužilac i sudija i tako dalje. Dakle, mi slabost naših institucija je posledica razaranja društvenih vrednosti. Vi sa mnom možete i ne morate da se složite. Mi smo nekada imali autoritete i u sferi vojske, pravosuđa, policije, zdravstva. Šta danas? Danas, ne do Bog da imaš posla sa pravosuđem i sa zdravstvom. To je ono što ja... Ali pitanje je šta ćemo onda da uradimo danas? Mi možemo šta, kolektivni suicid da napravimo zato što smo takvi kakvi smo? Ili možemo da napravimo... istraživanje i da vidimo šta je naš suštinski problem i kako ćemo na njega... Trebaju nam. Znate, suviše je narcisoidno govoriti ja znam šta je problem i šta je rešenje problema. Ja ne verujem da znam dok ne napravim ozbiljno istraživanje. A ko će da ga napravi? Za to postoji naše... Mi imamo jako puno stručnjaka u ovoj zemlji koji su vrlo voljni da se uključe ako ova država isto spremna da kaže ok, mi imamo problem, sad ćemo da investiramo u rešavanje problema. I postoje timovi koji to mogu da rade i koji su to čak radili u vreme reforme školstva, bavili sa ozbiljnim istraživanjima, pa su prekinuti iz određenih razloga, Bog zna zašto. Znači, postoje ne samo ovo je problem, nego šta ćemo mi danas da uradimo po tom pitanju? Mi možemo da kažemo dajte da vidimo šta je uzrok i koren i kako ćemo preventivno da reagujemo, to jest da utičemo na ovo društvo, da se ono menja u pravcu u kome će se makar, neće se nikad nasilje potpuno nestati. Ali ako mi smanjimo, znate, procenat i počnemo da utičemo i menjamo pravac, to je ono što zovemo teorija minimalne promene, makar promena pravca će napraviti neku promenu, da ćemo nekad negde stići, ali moramo u tom pravcu da krenemo. Tako da ja ne verujem da ono to je to i sad ne možemo ništa. Možemo i da učimo od drugih društava koja su to uradila. Da se malo samo vratimo na temu. Baš evo, možemo od Rusije imamo, da učimo. Imamo već nekoliko... Tu mogu da se složim sa vama. Isto. Zato što je njihovo obrazovanje i školstvo takvo. Ajde vi probajte. Kada smo oko školstva, evo ga, drugi slučaj nasilja za nedelju dana, davili su drugove pa ih snimali gole. To je meni zastrašujuće. I to je nešto što se dešava u školstvu. Meni je Rusija dobar primjer zato što sam neke istraživanja čitala kod njih da jedan sistem ima jedan jak okvir i granice koje ga drže. Znači, mi ne možemo da živimo u sistemu i da dozvolimo da deca jedni druge do te mere zlostavljaju. I da škola kaže, ali naš problem je obrazovanje, mi se ne bavimo ovim, ili mi se ne bavimo vaspitanjem. Dođe uticajni otac, u školi postoji direktor razrednog starešina, dođe uticajni otac, da li je politički uticajan, da li je ekonomski uticajan, ili je, ne znam, uticajan kako god. Može da bude Bog s neba, na primjer, ako sam ja direktor škole, ovo je pravilnik, ovo je kodeks, znači mene lično ne zanima. To je takav ideal koji u praksi ne sprovodi. Ako ministarstvo prosvete podrži tog direktora i kaže slušaj, da ti dođe lično predsjednikovo dete, ovo je pravilo po kome postupaš, ja ću te lično kazniti ukoliko postupaš drugačije, što je u mnogim zemljama tako, znači ne zanima nas, to je pravilo. Znači, ako mi investiramo u te direktore i postavimo ta pravila vrlo jasno, znači onda taj vlast... Direktori mogu da završe državne škole, ne mogu da budu ljudi sa nekakvim privatnim fakultetima ili fakultetčićima sa livade. Mi danas imamo toliko doktora nauka koji su diplome stekli na livadama i to je takođe jedan od uzroka. Znači, ne vrednosti, postojanje, mi nemamo, prvo moramo da izgradimo vrednosti, a onda možda ti, da kažem, ta vaša istraživanja i ti vaši timovi možda da... Zadatak države da kaže, čekaj, imam direktora, obučit ću ga kako se radi, ali mi ne možemo, ovo je već, mi tolerišemo, mi znači traumatizujemo decu, mi dozvoljavamo da ja pošaljem svoje dete, ja imam četvoro dece, imam četvoro unučadi. Sama pomisao da moje dete ide u školu, u kome će ga neko zlostavljati, maltretirati, da ja treba posle da ga lečim doživotno, uništiti mu ceo život, za mene je neprihvatljiva. Ja ne mogu da živim u tom društvu koje će reći, pa mi ne možemo ništa po tom pitanju zato što tamo neki ima pare ili nešto. Ja takav odgovor ne prihvatam. Ili moj otac političan. Ili moja majka političan. Može da mu bude, razumete, ja za svoje dete, ja ne želim da prihvatim takav odgovor. Ja želim da vidim da moja deca, moje unuci, odrastaju u društvu
u kome će se svako boriti za njihov interes, da budu zaštićeni, ne zaštićeni da ne smu niko da im kaže ništa, ono mali carevi, nego zaštićeni od zlostavljanja, manipulacije, nasilja, i to je nešto što pripada svakom detetu. Ovo je tema o kojoj ćemo da pričamo i u narednom periodu. Vama hvala puno što ste podelili vaše mišljenja sa mnom. Mi idemo sada na Beogradski sajam. Dakle, sutra se završava 58. Međunarodni sajam nameštaja. Naša ekipa Happy Televizije, je na licu mesta, pa ćemo da čujemo šta je to aktuelno na ovogodišnjem sajmu.